U Srbiji, zemlji na raskrsnici svetova u kojoj se rado saborovalo i saboruje, trgovalo i kupovalo, nije nikakvo čudo praktikovanje čak 414 vašara. U oktobru ih je čak 15. Naš Rašanski zaživeo je daleke 1860. I uvek je bio sabor srpskih domaćina i domaćica, ali 2013. zahvaljujući tada turističko-sportskoj organizaciji Raška i zvanično je otvorena domaćinska ulica u Vašarskim danima da ulepša, začini i oplemeni puko vašarenje. Petu godinu za redom za zaposlene entuzijaste u sada turističkoj organizaciji, to je novi izazov biti bolji i kvalitetniji nego prošle godine. Ova godina je jubileja, 50. sajam, peta godina od kad se organizuje domaćinska ulica i najveće zadovoljstvo je biti domaćin, opet najteže biti domaćin, evo mi smo po peti put domaćini u jednoj ulici. Vašar je zaista jedno obeležje grada Raške, opštine Raška, i mi se trudimo da upotpunimo taj sadržaj, odnosno ponudu vašarsku, da kažemo. Ove godine se uključuje i opština zajedno, naravno, tu je uvek bila prisutna, ali još sa nekim ponudama, tako da ćemo praktično imati dva dana aktivnosti na dve lokacije. Mi ove godine spremamo malo nekih noviteta, ne bi sada sve da iznesemo, ali zaista pozivam sada građane opštine Raška i okoline da posete domaćinsku ulicu i sigurno će biti prijatno iznenađeni onim što je inovirano, da kažemo, i nešto malo sa malo boljom ponudom za naše građane, odnosno sve koji dođu na naš vašar. Mi se uvek trudimo da uključimo sva udruženja. Ove godine Čerenski će imati malo, da kažemo, značajnu aktivnost, ali domaćin je opet turistička organizacija i mi ne bežimo od te obaveze i odgovornosti, zadovoljstva pre svega, tako da, ajde, ako je turistička nosilac, ja ne bih sada izdvajao, svi smo mi domaćini i trudit ćemo se da budemo pravi domaćini. Da li je završena mogućnost da se neko od naših sugrađana koji želi da predstavi nešto od tog našeg tradicionalnog u domaćinskoj ulici prijavi još sada? Naravno, još uvek mi smo aktivni i, da kažem, na vreme krenemo sa prijavama i mi pozivamo ljude i ima dosta zainteresovanih, više nego prethodnih godina. Kapacitet ulice jeste malo, da kažem, uslovno ograničen, ali ima dovoljno prostora. Ja pozivam sve one koji su zainteresovani da se jave. Naravno, neće niko zameriti, zaista pravimo selekciju, mi imamo ogroman broj interesovanja i zainteresovanih ljudi, ali moramo praviti neki, održati neki nivo. Šta je to ciljna grupa koja može da predstavlja u našoj ulici? Ove godine ćemo imati neke tri celine, tako da je širok spektar, da kažem, pa kogod je zainteresovan može se javiti u turističku organizaciju, u odeljenje za marketing, gde će dobiti podrobne informacije šta to može, kako može, na koji način može i da li to zadovoljava kada su u pitanju naši, da kažemo, uslovno neki kriterijumi. Program u domaćinskoj ulici, privredno-turističko-kulturno-zabavni proizvod opštine Raška, počeće 14. oktobra u 10 sati predstavljanjem izložbenih štandova i bogatim kulturno-zabavnim programom, čiji početak je zakazan za 11 sati. Po prvi put ove godine za posetioce vašara biće organizovan nagradni kviz Moj grad, tradicija i običaj. Turistička organizacija je planirala i veliki poklon koncert Kudova iz Jošaničke banje, Raške i Baljevca u subotu od 12 sati i 30 minuta na gradskom trgu. Ali to nije sve. U oči vašara 13. oktobra na gradskom trgu od 18 sati za sve ljubitelje dobre izvorne narodne pesme biće održan koncert Čede Markovića, pevača poreklom iz Vranja i poznatog kao pravog čuvara lepe pesme. Čeda Marković je dugogodišnji solista Radio Beograda, u čijoj fonoteci je arhiviran veliki broj njegovih snimaka.